Ljudi, Deni ovde u Tajland. Žedan sam. Sad bi morao da pijem nešto, vodu. Evo voda. Ja ne smem. Brate, ste bili nekada u zatvoru Tajland? To je sranje pravi. Vidimo ako može da se kupi voda bez engleski, samo sa srpski. Evo. Veš. Imaju, mi ćemo uzeti ovaj najjeftiniji. Ja, 10 za tebe. Evo. Hvala za vodu. Jebem ti majku u pičku materinu. O, pički mat, sad sam prosuo sve na sebe, kao kurac. Sada je ovo motori. Izgledaju strašno, ajde vidimo koliko košta jedan motor za dan. Bravo. Koliko košta motor? Motor. Koliko? Koliko košta? Koliko? Dan, jedan dan. Motor, da. Da, motor. Koliko košta? Cenu. Kaži, jedan dan, koliko košta motor? Kao? 100 bat? Koliko košta motor? Motor, dan, jedan dan, motor, da renta motor. Ja ga lepo napišem ovako, cenu koliko košta i ovo nema pojma šta kažem. Stvarno, brate, šta radiš tu? Da rentaš bicikle. Šta misliš da pitam? No, izvini, a morate znate nešto. Srpski, Serbian, Thai, Srbija, evo. Thai, i ja pitam koliko košta motor za jedan sat. Košta, cen, pare, sad što ti pokažem. Pare, za motor, koliko pare za motor. Ja tebe dam pare i mene daš motor. Koliko? Stvarno ne znam šta on mislio da bi rekao chimichangas, jebote. Da bi ti došao kod mene i pitao mene, chimichanga, i diraš pari i diraš motor i moj posao je da prodajem motor. Ja bih znao šta ti kažeš, jebote. Pazi ovo meso, jebote. Čevapče, a? Thailand čevapče. Chicken. To je pile. Kajan, šta je to? Kajan. Hot. Pece. Spicy. Nije spicy. No spicy. Pa crveno je. Vratit ćemo se, hvala. Ćao, jebem ti majko, jebo pičku materinu. Ljudi ne znaju kako da pričaju srpski. Ma moram ja naučiti svi, jebote.